A ja lično ne volim da osuđujem. Meni može nešto da se ne dopada, ali i to ću zadržim za sebe, zato što nema potrebe, svako ima pravo na svoj život i ko smo mi da to osuđujemo, da poentiramo sada. Mislim, ima ona jedna rečenica, ko ti drma kavez. Da ne kažem majmune. Otprilike komentarišu i da kažem zlostavljaju na neki način ljudi koji su sami nesrećni. Tako da možete da radite šta god hoćete sa svojim telom, sa svojim životom, to je vaše pravo i nema pravo na niko da vam to osporava. Ja lično volim taj prirodni izgled, negujem se, sa 51 godinu mogu da kažem da sam uspela da danas negde ubiram plodove toga što sam na vreme počela da se negujem i da pravilno koristim sve to, da ne preterujem, da ne zloupotrebljavam i tako da. Vidite i sami da nemam, ko me zna iz 90. zna da se nisam uopšte promenila. Vrlo po meni dostojanstveno starim, ali isto tako neću da budem zgužvana, izborana u 21. veku kada je sve došlo do perfekcije, kad možemo sebi da priuštimo te alate da bi se čovek, što da ne, bolje osjećao.